Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas sam za vas pripremio nešto veoma uzbudljivo. Budući da je mnogima Kralj lavova jedan od omiljenih crtanih filmova, odlučio sam da se u ovom videu pozabavimo obradom jedne priče nadahnute upravo ovim Disneyevim klasikom. Reč je o jednom kraćem književnom delu pod imenom Kralj lavova. Slonče Bomo je u nevolji. Ova knjiga je objavljena 1995. godine, samo godinu dana nakon što je premijerno prikazan ovaj čuveni crtani film. Njena radnja odigrava se u periodu dok su Simba i Nala još uvek bili mladunci i ona nam pruža uvid u jednu od njihovih novih pustolovina i dovodi nas u susret sa potpuno novim junacima iz ovog lavljeg univerzuma. Mi ćemo sada detaljno proanalizirati ovo delo i videti kakva je to nevolja zadesila ovog malog slona, kao i kako su mu naši dragi lavići pomogli da se iz nje izvuče. Ova priča započinje jednog vrućeg i sunčanog dana na afričkoj ravnici. Zebre su pasle zelenu travu, žirafe su po krošnjama drveća pretraživale sočno lišće, slonovi su se vraćali s pojilišta, a afrički bivol po imenu Kula se upravo probudio iz svoje dremke. Bilo je vreme za ručak. Nijedna životinja nije primetila kako se Simba šunja unaokolo. Mladi lav se pretvarao da lovi. Polako se prikradao Kuli s leđa, a potom je iznenada iskočio i zaurlao iz sve snage. Međutim, Kula se nije ni mrdnuo. Samo je nastavio da jede. Simba ga nije ni najmanje uplašio. Zapravo, nijedna životinja se nije bojala tog lavića. Simba, rekao je Kula, i suviše je toplo za tvoje luckaste igre. A zatim je zamahnuo svojim snažnim repom i oborio jadnog Simbu na zemlju. Au, povikao je lavić. Mali lav je posmatrao kako se životinje polako udaljavaju od njega. Kako ću ikada postati veliki kralj lavova ako me se niko ne plaši? Pitao se Simba. Ubrzo nakon toga, Simba je krenuo kući. Međutim, odjednom je čuo kako ga doziva poznat glas. Simba, tu si, svuda sam te tražila. Bila je to njegova najbolja prijateljica Nala. Hoćeš li da se igramo? Pitala ga je. Ne, nisam raspoložen za igru, uzdahnuo je Simba. Molim te, preklinjala ga je Nala. Mogli bismo da igramo jurke. Ili žmurke, ili žabice, nastavila je. Rekao sam ti da nisam raspoložen za igru, odgovorio je Simba. Šta nije u redu? Upitala ga je Nala. Da li si se razboleo? Nisam, rekao je mali lav. Ali mi je dosta luckastih igara za mladunce. Mislila sam da voliš da se igraš. Zbunjeno ga je gledala mala lavica. Više ne, uzdahnuo je Simba. Niko me ne shvata ozbiljno. Nikada neću biti dobar kralj lavova, dodao je. Baš u tom trenutku mladunci su začuli neki neobičan zvuk. Šta je to? Pitala je Nala. Ne znam, odgovorio je Simba, ali hajde da otkrijemo. Dvoje prijatelja sledilo je čudnu buku, koja ih je odvela do ivice blatnjavog jezerceta. Pogledaj ovamo, šapnula je Nala. Lavići su se polako prikradali jezercetu, a potom su provirili kroz visoku travu i ugledali bebu slona.
Upomoć, zapomagalo je slonče. Zaglavio sam se u blatu. Kako si uopšte dospeo tu? Upitala ga je Nala. Odvojio sam se od svoje mame. Rekla mi je da ostanem blizu nje, ali je nisam poslušao. Nisam mislio da ću upasti u ovakvu nevolju, objasnila je preplašeno slonče. Simbi je bilo dobro poznato kako je to kada upadneš u nevolju, zbog čega se sažalio na malog slona. Kako se zoveš? Upitao ga je. Zovem se Bomo, odgovorilo je slonče. Možete li da mi pomognete? Bez brige, ja sam budući kralj lavova i izvući ću te iz tog blata, uveravao ga je Simba. Lavići su najpre pokušali da ga oslobode vukući ga za rep. Au, pobunio se Bomo, to boli. Mladunci su vukli i vukli, ali slonče se nije ni maklo. Simba je potom pokušao da oslobodi Boma vukući ga za surlu. Au, moja surla je već dovoljno duga, uzviknulo je slonče. Međutim, ni to nije bilo ni od kakve koristi. Nala je zatim ugledala jedno deblo i nešto joj je palo na pamet. Hajde da upotrebimo ono deblo kako bismo izvukli Boma, rekla je Simbi. Lavići su dokotrljali deblo do ivice jezerceta. Jedan njegov kraj gurnuli su ispod Boma. Povuci drugi kraj na dole, rekla je Nala svom drugaru. To bi trebalo da podigne Boma i pomogne mu da se izvuče iz blata. Simba je svom snagom vukao drugi kraj debla. Mislim da ni ovo ne pomaže, rekao je Bomo. I suviše sam težak. Mogu ja to, progunđao je Simba. Samo još malo jače. Pljas. Lavić je upao pravo u blato. Bomo i Nala su počeli da se smeju. Simba, ovo nije vreme za kupanje u blatu, zadirkivala ga je Nala. Veoma smešno, promrmljao je Simba ljutito i izvukao se iz blatnjavog jezerceta. Imaš li neku bolju ideju? Nala se zagledala u Simbino blatnjavo lice. Zapravo imam. Sačekaj me ovde, rekla je i potom nekud odjurila. Mala lavica se ubrzo zatim vratila sa ustima punim lišća. Šta nameravaš da uradiš s tim lišćem? Upitao je zbunjeni Simba. Nala se samo nasmejala. Videćeš. Nala je iznenada oborila Simbu na leđa i počela da lepi lišće po njegovoj glavi. Vlažno blato ih je držalo na mestu. Šta to radiš? Prestani, uzvikivao je Simba. Ne želim da igram luckaste igre. Moram da pomognem Bomu da izađe iz blata. I hoćeš, obećala mu je Nala nakon što je završila s lepljenjem lišća po njegovoj glavi. Pogledaj se, sada izgledaš kao pravi kralj lavova. Pre će biti da izgledam kao pravi tupan, gunđao je Simba. I suviše si mali da bi sasvim sam pogurao ono deblo, rekla je Nala. Simba je svoju drugaricu pogledao tužnim očima. Bila je u pravu. Ali, sa tom grivom od lišća si dovoljno velik da uplašiš nekoga ko bi mogao da nam pomogne, dodala je. Mladunci su potom otišli do ivice velike ravnice i Nala je tamo Simbi ispričala svoj plan. Lavić ju je pažljivo slušao, a onda je izjurio na ravnicu i počeo da riče. Bio je to Simbin najglasniji urlik ikada.
Sve životinje na ravnici su se preplašile. Nikada ranije nisu videle tako neobično stvorenje. Zebre su potrčale što su brže mogle, a žirafe i antilope su istog trena pojurile za njima. Čak je i Kula, veliki afrički bivol, počeo da beži. Najuri ih do jezerceta, usmjeravala ga je Nala. Simba je pratio njene smernice i nastavio je da juri za krdom preplašenih životinja. Rikao je i šljocao zubima. Bilo mu je drago što se druge životinje konačno plaše budućeg kralja lavova. Kada su svi napokon stigli do blatnjavog jezerceta, neke životinje su uspjele da ga zaobiđu i protrče pored njega, dok su druge uspjele da ga preskoče. A baš kao što je Nala i zamislila, jedna životinja je uskočila pravo u njega. Bio je to Kula, koji je nagazio pravo na drugi kraj debla. I kada je ovaj veliki bivol svojom težinom povukao deblu na dole, Bomo je uzleteo i izvukao se iz blata. Bomo je upao pravo u meko žbunje. Bio je srećan što je konačno slobodan. Hvala vam što ste me spasili, rekao je. Simba je taj kome bi trebalo da se zahvališ, objasnila je Nala. Da on nije bio tako hrabar i strašan, one životinje nikada ne bi protrčale ovuda. Zaista jesam bio hrabar, zar ne? Ponosio se Simba. Možda ću jednog dana ipak biti dobar kralj lavova. Nala je klimnula glavom i ubrzo zatim počela da uklanja lišće s glave svog drugara. Kasno je, rekao je Bomu. Morao bih da krenem kući. I mi takođe, dodala je Nala, a potom je zevnula. Sva ona jurnjava me je baš umorila. Mene nije. Budući kralj se ne zamara tako lako. Ali mi iskreno ne bi smetalo da malo odremam, priznao je Simba. Zašto se oboje ne popnete na moja leđa? Pitao ih je Bomo. Ja ću vas odneti do kuće. To je najmanje što mogu da uradim kako bih vam se zahvalio. Simba i Nala su ga poslušali i popeli se na njegova leđa. Nisu mogli da dočekaju da svim svojim prijateljima ispričaju kako su pomogli ovom slončetu da se izvuče iz blatnjavog jezerceta. I ovde se ova kratka lavlja priča završava. Nadam se da vam se dopala. Za kraj bih želeo da spomenem da se, pored ovog književnog dela, ovaj serijal sastoji još od jedne knjige o kralju lavova, a njen naziv je Simba i velika poplava. Ali ću prepričavanje njene radnje ostaviti za neki drugi put. To bi bilo sve za danas. Ja se sa novim videom vraćam sledeće subote i on će biti nova epizoda serijala Izgubljenih filmova. U njoj ćemo obrađivati nedovršeni Disney Pixar film po imenu Plavonogi daždevnjak. A do tada vam hvala na pažnji i šaljem vam puno pozdrava.